Nismo gledali neke video ekipe ove, ali na terenu to izgleda drugačije, oni su stvarno spremni, mnogo su ušli jači u utakmicu i mi nismo mogli da uđemo korak sa njima nikako. Primakli smo smo dva razlike, ako sveće, možda čak i jedan, ali su oni napravili opet taj tu razliku, 4-5 održavali, imali su bržu loptu, igrali pametnije, mi smo iskoristili neke dobre prilike, neke zicere, tako da eto, na kraju smo platili ceh 6 razlike. Ne predajemo se prvo vreme gotovo, idemo tamo isto 40 puta 20 terena, tako da daćemo sve od sebe da tamo pokažemo bolju igru.